A sada da idemo do Jagodine. Koleginica Tanja Mitrović ovog jutra upoznaće nas sa neobičnim hobijem kojim se bavi njena sugrađanka. Tanja, u pitanju je izrada taburea, ali na vrlo poseban, inovativan način. Je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Tako je. Jeste nam ovde dosta tmurno u Jagodini. Evo ja posmatram juhor, diže se magla, ali ja se nadam da ćemo svi da se probudimo malo uz ovu veselu temu koju ćemo danas da vam ispričamo, a dolazi nam od naše Sneže iz Jagodine. Sneža je svoj hobi pretvorila u umetnost, žena koja zna sigurno više od desetak zanata da radi. I ovo je i prilika, a sigurna sam da svi imamo u nekom ćošku u kući neki tabure koji onako ćuškamo ili ga koristimo kad imamo više gostiju, da sednemo na njega, da možemo da ga sredimo, da dodamo neki detalj ili ga onako uredimo baš kako to radi naša Sneža ili bar slično. Da pogledamo priču, možda imamo i mi neku ideju posle ovoga. Sneža Stojković-Pantić zna da hekla, pleta, izrađuje tapiserije, šije, vešta i u radu sa drvetom. Sve ovo naučila je od majke, pa je odlučila da, kao nezaposlena žena, svoje umeće i hobije usmeri ka izradi unikatnih predmeta, jedinstvenih u celoj Srbiji. Sneža pravi neobične tabure. Oni su jedinstveni zato što ovakvog oblika i sa ovom pletenom navlakom kod nas nema. Kod nas imaju neki drugi tipovi taburea. Nama su, na primjer, ova čvrsta konstrukcija, drvena unutrašnja konstrukcija koja je obložena sunđerom i onda ide ova pletena navlaka. Brojni stručnjaci su potvrdili da pletenje pozitivno deluje na ljudsku psihu. Sneža nam je to potvrdila i ujedno rekla da je ovaj posao veoma ispunjava. Pletenje baš onako smiruje. Nema nervoze, nema žurbe, baš, kažem, lek za dušu. Snežina najveća podrška je njena porodica, a svima koji žele da se oprobaju u nekom kreativnom poslu, Sneža poručuje da ne strahuju od neuspeha jer uz veru u sebe, trud i rad, pozitivni rezultati neće izostati. Irina, posebno me je zaintrigirala ova njena poslednja rečenica da je ovo pletenje lek za dušu. Pa možda nije loše da svi nabavimo neke igle i pletivo. Šta misliš? Pa da krenemo i mi polako, da se bavimo nekim kreativnim hobijem, možda ovako napravimo umetnička dela poput ove naše Sneže. Šta misliš? Slažem se i kažu za decu da je fantastično za tu finu motoriku, a posle i za one koji imaju problem sa osteoporozom, kažu da ne bi došlo do toga, dobra je preventiva. Eto, dobar predlog za sve nas.